Dobro jutro, dragi gledalci. Prva emisija naša ovako zajednička, Žiko, u 2002. godini. Sreća nova godina, da ste nam živi zdravi. Nova godina, novi mi, jesmo? Jesmo, pa novi uvek. Nova Marija. Marija. Dobro jutro. Leto, i novo jutro. Novo jutro, leto, usred zime, šta se... Tako je, pa jeste malo prolično vreme, kad već nema snega, bar da bude malo toplije i prijatno za šetnju, ali neće dugo potrajati ovo vreme ukoliko vam ne odgovara. Ukoliko vam odgovara, onda danas imate dan za uživanje. Delimično će i sutra biti toplo tokom dana, krajem dana stići će na oblačenje. Evo kakva je situacija u ovom momentu. Suvo je u svim krajevima i vedro i tokom dana očekujemo sunčane periode i dnevni razvoj oblačnosti, ali bez padavina. Plus 5 sada je u Novom Sadu i to je trenutno najviše izmerena temperatura. 4 stepena izmerena su u Beogradu, 1 je u Nišu, najhladnije u Sjenici sa minus 4. Vedro, dakle, nebo nad Srbijom još uvek nije svanulo, ali se tokom dana očekuju sunčani periodi i suvo vreme. Najviša dnevna temperatura biće iznad proseka za ovaj period godine i kretaće se od 12 do 15 stepeni. U Beogradu najviša dnevna do 14. podeljka, što je vrednost iznad uobičajenih za ovaj period januara. Evo što nam donose naredni dani. Najviša dnevna temperatura, kao što sam vam rekla, još sutra biće iznad proseka. U sredu takođe oko 15 stepeni, ponegde čak i do 17. podeljka, ali se u noći ka četvrtku i u četvrtak tokom dana očekuje na oblačenje sa kišom u višim predelima Srbije sa snegom, ali neće biti veće količine padavina. Temperatura će biti niže, pa ćemo tako za predstojeće božićne praznike imati vrednost ispod 10 stepeni uz hladna jutra, ali će petak i subotu obeležiti suvo vreme uz dosta sunčanih perioda. Dakle, i danas i još sutra veći deo Evrope ostaje pod uticajem ovog toplog vazduha, pa će temperatura biti i do 15 stepeni. Hvala ti, Maro. Sasvim dovoljno za početak. Drago mi je da je dovoljno. Tako počinje ova 2022. godina. Ako se po jutru dan poznaje, bit će sunčana i lepa godina. E, tako, to nam i treba. Da. Hvala najlepše, Maro. Hvala vama. Hoćemo li mi da obavestimo?